Ništa, dobili smo prvu, dobili smo, bili smo iskreno i favoriti i sad igramo evo posle ovog basketa za prvo mesto. Malo smeta ovaj vetar što je ovdje, ali kako je nama, tako je svima, tako da. Gledao malo ovo je naš. Jesam i Pirut je pobedio ove moje prijatelje iz Novog Sada, treniramo zajedno gore. Igraju jako mnogo. Tako da, jesam. Čvrše igre. Dime, jesi spreman, Dime? Jesam. A? Naravno. Dobre, Dime. Sve okej bilo? Sve okej, naravno. Kako ti odgovara ova igra u odnosu na onu drugu? Kako, šta kažete? Kako ti odgovara ova igra u odnosu na onu? O, okej, navikao sam evo. Jel tako? Već dve nedelje. Pa svi ste vi odrasli na basketu. Pa normalno, naravno. Ajde, srećno, vidimo se. Hvala.